Y tú me dices, oye, mi hija. Oye, hijo, oye, hijo. Pa prate, bio pa zar je ljubav? Ko nije pre prvo što Boga smo pitanja ona da ovo za gej priču, ovo za njenu priču. Ja, Deni. Ja, ne dođe Jovana ovdje. Šta još? Jovana, ovdje da dođeš. Po vamo, vamo. Sa Marislić. Kako ne znate to? Idemo! Cica Marta! Bravo, Sanja! Bravo, Sanja! Moguće si tvoj lak prosim. Garat je prdnula. Hvala ti, Vida. Što posta ovdje sa ovdje? O, majko, ti ne bi je tvojela suprotno. Sanja, šta si ja sam dobro? Ovdje mi je ušla. Evo, bebe, ne zapetila. Zorana se slikao su. Da, si rekao nešto, ja sam umrla od sveta. Šta? Imaš ti to duhovitost u kojoj ja volim. Rekla je, šta si rekla? Ne, Ana, Ana, hoće pola vrlo da mojka. Da, uči si za Boga. Da, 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 tako je. Za babu. Pola vrlo, pokus do Boga. Ja sam dohodila umjeti kralja pore. I za stolom, još me svi ljudi čuju, niko se ne smeju, on kao, e, ti, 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 i onda si kao, ha, ha, ha. Ako ti je križ, zaiš da mnom. Ja sam cita, ja, da, Jovana zna pet. To su od Jelena ga opet. Da, da. Se kao da plašim. I kraj, a mate u trapu. Zrno. Ja sam, da, da, ne mogu da, da sam... Znala da će neko tebe da se plaši. Šta je to? A ti staka cita mata. Ja sam dobro. Dragica kaže da ću izgleda ko neki kuva. Da li ste? A to ti. Ajde mi namaš malo. Ja sam dobro čovječ. Ja sam agresivna. Neću od tebe. Ja pa niko da me ne dira, ja brate ne dira. Ja diru nikada ne dira. Ja ne. Sanja mi kupila. Jel sigurno da li? Diraju onda. Ajde mi kupila da je ovo jedno kupila. Od sam tako pola mene izrašla na najoj, to baš taj sve. Da vidim koja, da vidim kremu. Kako sam? Ne, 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 jo, meni već lakše. Sanja, mogu da zamisliš šta je raka. Zama. Tako je, prijem je Sanja, ti znaš za... Ja, ja sam malo kremica, mogu da gledaš. Šta? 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 Šta je rekla? A vjerovatno je ono, kako se je potresla. Sigurno je potresla, znaš da ona slova? Samo mi je zbog nje, nije zbog nje. Šta kao, ti pričaš kao da soli ti? Zbog mene mi nije sigurno. Poneseš, daš nekome od srca, ukradem, ščupamo da da maza, da je dam, niko nema pričano idem. Dam joj, razumeš, dam je, i ona bolje je kurac, razumeš, mene da otkrila mu se glava, sve. Nebezno da je najružniji na svetu, neko ti je dao, treba da ti bude drago. Ne, jedno da se da! A majke, daš, kurite se! Ne, seri, to sam ga ja pravila. Mraza, pa da ga kao iz... Mini, znam te! Pa ne izgleda kao da je malo tako. Isti kao je mi Srbina. Trljač. Izgleda kao da je poremeća. Kako zove to? Svetislav. To je žensko? Muško. Kako znaš da je muško? Znam. A je li ovo muško ili žensko? Žensko. Muško, Mika. To je Žika, ali baš postoji Žika. Ovo je Mika. Baš ime Žika. Ovo je Mika. Ovo je Žika, ali njegov sin je divno trebio. Moraš da primetiš razliku u facama, gledaj. Jeste, velika razlika. Neko neki deki, brate, znači, pogledajte. Ovako ima nešto, ovo je njegov, ovo je... Ovako, ovo je klasično djete koje ovo je... Svoj tako. Nije, no. Viš razliku, vidi ga. Viš Žike. Pazi, Matar, drži Matar, ovo gledaj, viš, ovo je klasično djete koje odbač. A vidi Žiku. Pogledaj facu, koliko su različite. Žika je gleda mlađa. Ovo je, to je Žika. Ovo je, radi u se.
Evo, krenim Miku da vidim. Krenim Miku da ga vidim. Ovo je Miku. Krenim da ga vidim. Da. Pa ovo je fazan ono tata, a ovo je sin. Mika me liči na Dragana Jovanovića, ovog glumca. Pa iste sene. Jeste, sta liči na Brad Pitt. Znaš ko je Dragan Jovanović? Znam ko je... Glumac. Koji? Pa znam čoveka, vidjela sam. Znaš, što dobro. Nismo, nego znam kako izgleda. Ko je, hajde? Ko je pomešaš? Znam, vidjela sam na ovaj danas. Šta glumi? Kaži neko ko je Miku. A reći da ne znaš da mi je neće. Kuna ti se da znam da je glumac. Kunam se u život tvoj da se ponam. Znaš kako izgleda? Znam ti neki kako je bilo čovek. Ajde, šta glumi? Šta glumi? Šta glumi? Šta glumi? Kako možeš to igrački da je da znaš da je na čoveku? Pa te. Ja sam došla do nas. Ja znam da je glumac. Ja znam da je glumac. Kunam se, znam. Viđala sam u novinama. Gađi da gađi. Ej, ajde, manj. Šta učenje crne Dragane? Dobro, ajde. Šta dobro? To je simpatično kad ja uradim. Aha. Aj, popinaš, tu nisi dal... Čuti, bre, muha me odlekao, a više, mislim. Kako ti je malo? Ajde, vrati mi ti više žiku, ti samo ga uzimaš našto. Jel si ti, jesi mi ti zezno tu kapi? Čisto pa, tvoj? Nikoli. Pa svi ga koriste. To je Miktus. Mi svaki dan stavio. Je Miktus. Da, pitao na kolosko koji ima jedno mesec dana, koliko je došlo. Imao sam ja taj, brate, mislim, ništa spacio. Šta su? Je Miktus. Moj. Kuće. Ali je trošao. Boj. To je Miktus, pa. Daj mi žiku. Nema koga ni... Digni bot, digni bot. Osoba u Srbiji, osoba u Srbiji. Znate, ima pesma ono. Digni bot su Milana i Miktusa. Imao sam te pesma. Pomirišam. Aha, da, to je ta pesma. Ne znam kako je. Ok. Pardon, svaki drugi muškarac. Pokite se. Jedino ova kosa sivi muška sam, jedino koja je ovo. Ja voliš karavu, krenu šik. Šik. A šta sa onom ženom? Ona žena što je donala, to je šurk u Zrenjanin, onaj mali. Da li mali je veliki, vanilo. Vidi ga, mislim da da. A to mi je pomoći. Jo, kako bi to s tebe. Reću Milošu kad bude dolazio, čim bude dolazio do danas. Miloš Šegrt. Ali to je u Zrenjaninu ima. Da, ali on je to meni iz Amerike naručio. Gdje ti uzmano pokrenuo? Miloš je... Ja vam pošaljim. Mama mi kupa da još jedan. Dobro, on zna ko je jedan. Kako kad ide u Makedoniju, be. Ja slavo jedan čovjek. Mislim da nisam nikad kupila da kod nas pa. Sve i ja. Ni ja nisam kod nas. Nekad, ako imam tri rođe. Ja imam parfum koji koristim, to je Ralph Lauren. Ralph Lauren na plavije, a nemam ga, nisam ga ponela uopšte. I jedino mi, samo ovaj ponela mi je ostalo u Necessary, inače ne bi ni to ponela. Ovo neki generalni retro. Vanile. A to je retro neki parfum. Rocher, je tako? Rocher. Koji prestao se da se proizvodi 96, nešto, tako? Bulgari... Onaj prsten, a se nikad se pravila, obožam taj. Ljubivi. I ljubi ljubičasti. Ljubičasti, to je moja mama omiljena i davno je dobila i moja mama je sad pre par meseci. Ja imam ljubičasti i sivi. I ove, ljubičasti imam kod. Da nema ti istu mamu. Ti dobiješ nekad u avionu par. Da nema ti istu mamu. Ovo se nije bilo sve. Možda možemo da imamo tato. To se nikad ne zna, znaš, ono kao. Slušaj. Ali za malo, za ono koje je mama. Da si dobila nekad popove kao surde, ja sam sami to zanimljala. Ja, dok ne odgovoriš, neću to raditi. Šta bil? Kad si rada kao surde, ja sam dobiš popove nekod puta. Dobila sam cash. Bolje. Kars je. Dobila CD od Radeta Jurovića. Da, dobila sam CD od Radeta Jurovića. Da, pozdrav za Radeta Jurovića. Pokojno Kars je mogu da mu dušu sada. Kars je mi dao 50 eur. To je tadašnji bio predsednik opštine Sjeđan. Umre pre. Sad je naš Feđa Rađenović, Krajišnik. Pozdrav za Krajišnik. Leteo iz Melburna za... Bio na... Brate Ilića, Ivica. Pozdrav za ceo Krajišnik, tako reći. I leteo iz Melburna za Beograd, ali Melburna Abu Dhabi let. I pričam ja, radim, radila sam tad još u žurku ekonomiji. Pričam ja sa nekom ženom na srpskom i ubacuje se on kao pa ja, kao ja sam iz Srbije, rekao pa odakle ste, pa tu jedno selo kod Zrenjanina. Ja sam iz Zrenjanina, odakle?
sećam, kao ja sam tamo predsednik opštine. Ja znam čoveka iz priče, jer je on iš pevao kod njega, moja mama jako dobro bilo drugačije sa njim sve. A ne može da priče. A kada si ga... šta? To možeš da mu kažeš od Ivana. Naravno, kaže da... Nije reality, vrate, ne znam, to može da kažeš. Nadimak mu je bio Karasi. I on kao, pa mene zove Karasi. Ne, ja sam u stvari pitala, pa jeste vi kao pa jesam. I rekao, pa ja sam kao ta čerka, ja sam žena od to, znaš. I ništa, i ono, donosila mu ja tu šampanjca, biznisa. I na kraju letao meni kao, 50 eura mi ostaje, kao, ovo ti od mame, kao da im, znaš, kao, rekao, hvala. Dobila sam bre u privatnom avionu kod Pinku Smena. To sam dobila keš. Dobili smo jednom svakog po 400 nešto eura. Ja, kopilot i... Ovo većinu 100 dolara. Dolari, Rusi su dobila. U avionu što sam joj dobila sam jednom 15 eura u Air Serbia. Poklon. A, dobila sam čokolade i tako to. Nisam dobila nikad patka. Da, ja bi čokolade, tako je. Dobila sam... kupone za neki čovjek, neki on je vlasnik, neki lanac, pa smo dobili, ne znam koliko, nego besplatno kao cijela posada. Dala meni, u stvari, pa kao ja kome podelim, ono sam podijelila posade. Za Sidney neki lanac, nekih posastičanica, nešto smo dobili. I on mi napisao i pohvalu i sve. Ne nama to znači, kad se napiše pohvalu, pogotovo u Etihadu, je napreduješ brže. Ali kako je? Šta sam dobila još, čekam? A ti našla mene? A što sam nailazila na stvari... Joj, dobio, slobodno sam donela... Šta sam, koji je ovaj... Kako se zove ovaj... Kako se zove, neću... džemper što sam ti donela, neki. Drž. Da, neka marka. Tu je.